Ukoliko vam se sviđaju ovakvi isečci, dođite svako večer na kik.com/goldenito, jer sam u 9, live. Nije li bi lepo par? Ko ona dvojica? Vidi čega, ljudi, ona hoće da vozi auto, poštaj mi to. Daj mi to. Čekaj da svi gledajte, ljudi, šta je uzela u ruku, hoće da vozi auto. Znači, ljudi, neverovatne činjenice. Okej. Ide. Idemo ljudi dole, samo da vidim gdje mi je telefon. Čekaj, ovo je drugi, evo, drugi telefon, tu je. Samo ovdje vozimo, još pala sam usta. U krugu da pise kole. Jesi nacrtala usta? Da. Ajmo. Au, brat, rip. Biće rip kola. Samo nemoj da kažeš moju adresu. U live. Kako si mi puta to rekao sad? Pa dobro, za svaki slučaj. Rekao, za svaki slučaj. Live demo. To je to. Sad moram dole da snimam. Bože, sačuvaj. Ne pomeri levu nogu, stavio sa strane u pisu. Pa da, levu nogu nemoj da pomeraš. I ima neki linijski taksi i razumem što su najgotivniji ljudi ikada koji voze linijski taksi, realno. Oni meni dali stalno da vozim ikad nisam položila. Dalo ti je da voziš na ulici, normalno. Ne, od Novog Sada ja vozim do Indije, samo... Ja ti ne bi dalo da voziš iskada. Ne, pa kažem da znam. Pa čekaj, lik ti je dao da voziš tako ono gdje može da stoji policija? Pa nije stojala nikad. A imaš patrola. Ja sam mislio vamo negde. Mislim, nije toliko daleko, brzo ćemo stići. Ma ne, meni sam da imam policiju, tam je ok. I šta si rekla, kako je ovako Teodora Popovska, nikad je nisam upoznala. Bomba, stvarno. Ba mislim, meni je bukvalno najbolja drugarica, ne bi se družila s nekim ko nije pregotivan. Ja se nisam nikad nešto čuo s njom, imao možda dve poruke od pre 3 godine. Da ne, ja stvarno prefina i pregotivna. I stvarno mi je to, taj dan kad smo se upoznali, mi smo imali neko slikanje. To slikanje je bukvalno trajalo 10 sati. Da. I bila smo samo nas dve, fotografi i ta žena čije su stvari. I stvarno mi smo ceo dan pričali, ono od kad smo se našli u kombi, kad smo se pokupili da idemo, dok smo se završili. I stvarno, i tad smo samo kliknuli i nastavile. I ja nemam loše, mi se nismo posvađali u životu. Što je, s Kosom neki dan je imalo 2 metra dugačku? Fake. Aha, klipses, tako zove. Da. Ako ona udari Mercedes, gasi se live. Alo, nemoj da urekneš. Šalim se. Kad sam polagala za vožnju, znaš da ima ona fora kao ono levo desno da kažeš. I meni bude mutno i ja pomešam. I oni kao, što je? Šta pomešaš levo i desno? Pa bilo je jako sitno. I ja kao, ma ne znam ja strane. Pa, boga mi, to je zajebano. Pa ništa, uzmeš samo sočiva. A znam, ali ne bude nas umačen. Ne vrlo mi bi stajalo, tako je. Ignorišem. Ja sam 2003. ljudi. Lepa je Jelena Brda Goldi, za tebe je. Lol. Ali priča, opet je 200 na sat. Ja sam mislio ovdje, evo viš. Dobro. Je li to okej? Skrećem ili imam pravo? Ne, ideš pravo tamo. Dobro. Ja se usrem. Što bre? Ne znam, zajedno. Znam, ne pomeram. Vidite ljudi. Alo, meni prlja auto. Nema nikog. Ajmo. Uf. Ajde bre, šta ti je? Depresija malo. Depresija. Šta? Čak samo da spustim prozor do kraja. Ne znam da li ja da budem unutra ili napolju. Pa, kako hoćeš, ali možeš pobegati. A nemoj, ne. Šalim se. Do kraja i dosta. I šta ti ideš, da ideš do ulice, da te sačekam? Pa ne znam da li da te sačekam ili da sednem s tobom u ovdje. Ne znam da li... Hoće da mi pretiš iznutra. Da ti kažem iznutra sve, dobro, ajde. Imaš šinu, kao što ovdje imaš, samo ne znam s koje strane, čekaj. Evo, sad idi napred, odgurni se. Eto, to je to. Dosta, a? Pa dobro što si primakla kad ti si ono visoko koje jabuk. Pa da, ne volim, ako mi je lepše kad ležim tako. Jesi mi obacio da krenem? Ne, znači sad držiš, znači samo desna noga, što si rekla, levo, ništa. Dobro, to znam, držim kočnicu, dobro. Dobro je, jako si stisnula, pa tako se slupaš, jako malo. Mnogo si, Jelena. Nije. Pa Mercedes ide 40 na sat kad tako. Ne, nemoj. Ovako ti je. Au, tako jako malo, jednom doziraj. Toliko bukvalno. Dobro. Au, ovo ti je drive, znači sad si u drive-u. I sad pustiš, malo, i on je krenut. Samo malo doziraj gas. Dobro, znam, opušta. Malo dobro. Ali pijana si, znaš? Nisam. A što lažeš da nisi? Pa nisam. Što sam popila 2 čaše, šta lupaš? Aj probaj da staneš, jel znaš da staneš? Pa znam da stanem. A dobro je, znaš da vozim. Kažem ti da znam da vozim, ne znam što strikuješ. Kažem ti. A koliko si popila, beše 9, 12 čaša? Nije 2. Jel znaš da proceniš gde? Da, zbog udarca.
Okej, okay, isključila sva četiri. Pa zato što baš glupost. Dobro, ne moraš brže, mislim ne. Idemo 30 na sat. Pa dobro, dobro. Znam da vozim. Ne, žensko je, ne zna da vozim. Nisam ja to rekao, nisam to rekao. Či pisali su mi. Jesi normalno da da žensko? Dolazi kola. Vidim u traci koliko sam odaljena, imam retrovizor. Dobro, dobro, respekt. Kad si položila? Sa 17. Nemaš ovde nigde policije. Pa dobro, hoćeš levo ili desno? Idi levo. Reto desno, ne. Ti si dola desni žmigavac. Da, skreni levo, bolje ti je levo, je tako. Sad gledaj, stani. Vidim, čoveče. Ono nije stalo, nema veze. Jesam. To se ja nisam vezao, da. Nije se vezan, i onda ja ne znam. Ovdje ti je sad ležeći. Idi još malo pravo da bi vidjeli da li ima neko. Moraš malo više da uđeš u raskrsnicu, znam, još malo. Da ovdje linije. I sad, stani, pošto imaš vamo kola. Jesam. Još idi malo pravo. Ovaj te čeka već minut. Možeš. Možda nas ne čeka što da moram. Možeš, dobro, jebik. Ovi ležeći su napravljeni kao piramide. Dobar je ležeći, respekt za ležeći. Važi. To da ti usporiš za te ležeći. Zato dobro. Zato što nama nizak aut. Možeš pravo, ti imaš ovdje prvenstvo. Gledam, mogu debili da izlete, budu pijani. Da. Moraš ovdje da paziš. Misliš ti si pijana? Nisam ja. Si sigurno? 100%. Viš ovdje dobro vazi. A koliko čaša si popila bez pretjerivanja? Dve, stvarno. Dobro je, dobro je, dobro je. Ti imaš ovdje stop, mislim tamo kad, uđe, kad uđeš blizu. Imam ležeći, više sam usporila. Da, ideći. Levo je najbitnije da gledaš. Jel, možeš ja? Levo da ideš, da, možeš levo. Stani, sačekaj. Ne, ti nisi gledala. Jebote, pa čoveče, vidim. Ja nisam vidio da se ona uverila. Ja sam pogledala u tebe i gledala sam vam od kad sam došla, jer sam pravo vidjela već kad smo stali. Šta kaže Masa u četu, dve čaše prebacio si, gde je Ana iz BG Goldie? Jel ste je vodiš 90 kilo? Ne. Odakle znaš Jelenu? Gde smo se upoznali? Jesi, jesi. Pa i si danas se upoznala. Da. Kad smo na prvi put blejali zapravo? Ne znam iskreno. Jesmo prvi put sa mojim psom blejali. Sa mojim psom? Ako se neko seća tog storija. Da, stvari s mojim psom. Posle dve čaše ona je prestala da broji, kaže neko. Nemojte lupiti glupo. Ne, samo sam popila dve. Dobro, eto, eto. A što je najče, okej, voziš, nego samo uvjeravanje, znaš, neko je mogu da nas... A ne, pogledala sam, ti nisi gledao. Ti zato što čitaš komentare pa ne vidiš ništa. A, misliš da su mi ljudi zaslepili, okej. Nastavljamo po gradu. Ukoliko vam se sviđaju ovakvi isečci, dođite svako večer na kik.com/goldenito, jer sam u 9, live.